Dakle, šta sam teo da vam kažem? Prva deonica je bila fantastična, ja ne znam koliko ima kilometar dva. I odatle, pravca Trema, odnosno Devečkog groba, 3 sata. Ako je potrebno i 4, to nije bitno. E, odavde počinje tek avantura. Zato što je do sad teren bio onako, negde blagi uspon, negde blaga nizbrdica. E, nadalje, držite se dobro. I dalje pada kiša, nadam se da će da prestane dok stignemo do Devečkog groba. Tu.